Ti si zvijezda, kaže Nihad Alibegović, a naša zvezda je tu. Pridružila nam se ovde u studiju i sa njom pričamo o interesantnim, naravno i ženskim temama, ali i onim koje su vama najinteresantnije, a tiču se njene karijere, jer uskoro stiže nešto novo od Aleksandre Mladenović. Aleksandra, dobro nam došla. Dobar dan, bolje vas našla. Jesi uspela da okačiš sliku na Instagram? Jesam. Dobro je, da ne trpi građanska dužnost. Društveno mrežna aktivnost ne sme da trpi. Zbog televizije. Zbog živog programa, nikako. Kako si, šta se radi, to znamo da... Odlično, hvala na pitanju. Danas sam malo poranila. Malo si poranila ili si malo okasnila kada je spavanje u pitanju? Nisi kasnila kod nas, nego tvoj san. Spavanje nikad dosta meni, ali potrudila sam se da ustanem na vreme. Šta ću? Molim te reci kada si legla. Ja ne znam to da kažem sada javno. Dobro, ali ti radiš, nastupaš, to je posao vezan za noć. Ti prosto ne možeš da legneš pre 4-5, mislim. Pa da, ali sinoć sam ostala kod kuće, eto tako. Pa ušla u krv, kako da ti kažeš. Pa tako, da. Došla je mama u goste i onda smo tako časkale do 6:30 ujutro. Jo, i kako to tebi utiče generalno? Na bioritam, na... energiju. Navikla sam, pa navikla sam, navikla sam ja, to meni vola. Na lepotu vidimo da ne utiče, to nam je jasno. Da, pa desi se nekada dođem onako natočena kao što se desilo ovoj, što se botoksirala, što, a ja mučena nisam spavala i dođem tako. Znači recept za žene koje žele botoks je da ne spavaju? Pa da, dobit će prirodno onako. Da bit će malko onako natečena, što kaže Lepa Lukić kao da ih peče lepčela. Ja to. To, ja sam zapamtila tu definiciju botoksa, kaže Lepa kao da ih peče lepčela. U svakom slučaju, kad smo kod estetskih korekcija, ti si stala s tim ili ti to više ne interesuje? Ja ništa nisam posebno radila. Vjerojatno sam mnogo lepa, mnogo imam lepo lice, pošto ljudi stalno pričaju da sam ja... Dobro, promeniš moju kose. Ne, šalim se, hoću da kažem da jeste, stavila sam, mislim, imam drugu boju kose, ali hoću da kažem da mi stalno ono nešto prozivaju, tipa, ja sam prošli put morala i da kažem javno da sam se cela izbotoksirala, ljudi, ja nemam razloga da stavljam botoks i to imam 24 godine. Tako je. Tako da, meni to zaista... Moram da se nasme. Meni to zaista ne treba, pa moram da kažem tako javno, meni to zaista ne treba i nisam radila ništa. Kako neguješ kožu lica? Sem što imaš tako malo godine. Obavezno. Znači, mora da se skine šminka. Ja sam videla dosta devojaka i koje ne skidaju šminku posle izlaska ili toga. Legnu sa šminkom i mislim da je to baš onako... To je ubistvo za lice. Ubistvo za lice. Ja obavezno, mrtva umorna da dođem kakva god, ja moram obavezno da skinem lepo i da... To je... ono, ništa specijalno, neke kremice i... Kad imaš neku svoju omiljenu kremu ili si ispostavila da moraš da imaš neku stručnu pomoć? Elizaveta Arden mi je onako baš... Našle ste se, jel? Mi smo se našle, da. Onako dnevna kremica, tako da mi to najviše prija u poslednje vreme. Lepo, lepo. Kada je druga nega u pitanju, da li imaš neke rituale, tretmane, nešto što su ti pokazali, otkrili... Pa ništa specijalno. Kako misliš tretmane? Pa mislim tretmane lica su neke struje moderne. A ne, to odem da, desi se, da. Mezoterapija. Mezoterapija, tako je moj drug Dalibor Dača. Moj najbolji drug radi to, botokse i mezoterapije. Međutim, još nisam radila botokse. Dobro, nećemo isprobati sebi, ima i drugi klijenta. Ne, ali sam radila tako. Hoću da kažem šta radi, ali meni je radio mezoterapiju za ono da mi bude odnovno sveže lice. To su vitamini, to sveže lice, to nije tako, to prirodno, nije ništa. Tako je, ništa strašno što bi moglo da... E sad, pored ovih lepih ženskih tema i gde smo naravno i sumirali još jednom šta si ti to radila, šta nisi na sebi. Evo, ja sam sve rekla šta sam radila, ja sam to ponovila milion puta, ljudi su pitali, ja nemam, mene nije sramota da kažem. Dobro, kompliment ti u drugom slučaju da i misle da si radila nešto što nisi. Naravno, zato ja kažem, verovatno sam toliko lepa. To je, i pripisat ćemo to tome. Ono što nas naravno mnogo zanima je nova pesma Stiže za koji dan. Mi smo tu da onako predpremijerno. Kažemo o čemu se radi. Brži je ritam. Tako je. To smo imali priliku mi da čujemo i vidimo. Insajderi u ovoj celu priču. Ali moramo našim gledalcima da prepričamo sve. Pesma Bržeg ritma zove se Jače sam od tebe. Jel se mi to rvete ili... Kako smo te sada? Ne, jača sam od tebe... Mentalno? Mentalno, da. Su žene stvarno jači pol? Jesu.
Jedan moj drug voli da kaže da su žene jače pola, muškarci lepši pola. Jesu, pa jesu, pa kako, pa žene... Misliš, neko ko preživi porođaj, da je sigurno jače neko kako samo ide u vojsku i ima vozačku dozvolu. Ste gledali vi neki snima kako muškarci padaju u nesvest, gledaju žene koje su... Kako ne, tu gledali snima. To je onda, eto, to je dokaz da su žene jače od muškaraca, muškarci padaju u nesvest kad vide to, tako da zamislite da su oni. Juju, to je radio pesmu. Očekujemo u nedelju, ali tako? Tako je, u nedelju. Pušta sam svoj YouTube kanal ili gde možemo... Na IDJ Videos kanali, tako. U 16 časova će se pojaviti moja nova pesma Jača sam od tebe, koju je radio Saško Nikolić, naravno, i Milan Miletić je pisao tekst. A to je druga pesma koja će se pojaviti na mom albumu. Samo mi sudite, pošteno je ono, pred uvertire, onako uvod. S tim smo krenuli, je li tako? S tim smo krenuli, to je uvod za moj prvenac. Spot je takođe interesantan, to si takođe snimila i generalno ne propuštaš snimanje spotova, uživaš u tome, to sam primetila. Trudim se da ispoštujem svoju publiku i mislim da oni to zaslužuju, da i uz pesmu dođe i spot i neka priča. Priča koja prati ovo je onako malo takođe intrigantna, što ide uz sam naziv pesme. Što ide uz mene. I uz tebe, apsolutno to. Kako je to pevačica koja nije intrigantna, molim, tajte, molim. Pa dobro, nisam previše intrigantna, ali trudim se zaista da svojoj publici dam sve ono što je potrebno. Ono što naši pevači... Da oni uživaju. Apsolutno. Ono što naši muzičari, tačni pevači... Često ovde govore je kada najavljuju svoju pesmu ili kada opisuju njihov rad da sledi nešto neviđeno, nešto... Na našim prostorima. Na našim prostorima. Ne volim ja to neviđeno. To sam htjela da te pitam, šta ti radiš... Kod mene toga nema. Da. Kako ti radiš na sebi da budeš drugačija u tom smeru? Ja ne radim ništa, ja sam drugačija. Mislim da... Rođena drugačija. Rođena drugačija. Ja nema šta da... Ne foliram se, normalna sam... Trudim se da budem normalna koliko je to moguće, mislim, moj frizer kaže da uvek nisam normalna, ali to je, šalim se, ali to je deo mene, takva mi je priroda da sam temperamentna, živahna, ja ne mogu da ćutim, ja moram da igram, da idem vamo tamo, da sam non stop u pokretu, tako da samim tim što sam takva, takva mi je priroda, tako sam rođena, drugačija sam. Drugačija od ostalih. Hoćemo sada da vidimo, samo mi sudite pošteno? Može. Ajde da poslušamo, pa se vraćamo razgovor. Samo mi sudite pošteno, nisam ja htjela što je njeno. Sećanja progovore, godine se vrate, rane se otvore. Pa poželiš potajno da popiješ vino otrovno. Zbog toga.
Kad biste vi znali koliko nama lepo kada nas ne snimaju, ne biste slutili. Ne biste uopšte razmišljali kako se ovde provodimo. Naravno, nastavljamo razgovor. Aleksandra Mladenović, naša gošća, ako ste se možda u ovom trenutku uključili i želite da čujete šta ćemo mi to sve lepo da popričamo danas sa Aleksandrom. Mi smo stali tamo negde kod društveno mrežnih aktivnosti i kod nove pesme. Sad ja bih se osvrnula na te društvene mreže, pošto je Aleksandra ovako kao jedna vrela južnjakinja obratila se svojim fanovima i onima koji to nisu jednom oštrom porukom. Ne, ja sam se obratila antifanovima. Ti se obratila na svom zidu. Moj zid, moja pravila. Slušaj vam. Moj zid, moja pravila. Tako, ja sam se obratila. Čekaj, izvini, samo jedna mala digresija. Šta će onda antifanovi na tom profilu? Pa to se ja pitam. Špijuni. To se ja pitam. Špijuni. To su špijuni. Jeste, to su hejteri koji imaju neki problem u svojoj glavi. Imaju potrebu da nešto kažu kad ih niko nije pitao. Jeste. I onda Jer tebe to potreslo malo? Ne. Ne. A što se obratilo ako ti nije potresno? Zato što sam morala da kažem da... Pa južna krv mora da ga kažem. Ja moram da kažem, pa to je to. Mene zaista nije to potreslo i nisam se nešto mnogo uzbudila, što bi rekli. Što si se uzbudila? Nisam se uzbudila, druže, nego prosto nije lepo da... Što mene diraš? Ali komentarišeš ti druge ljude? Jel si nekad, na primjer, u fazonu sa jednom koleginicom da komentarišeš neku koju negotivite koja vam nije? Ne. Evo, neka se javi koleginica. Ako je neka bila komentarisana? Ja ne želim to tako. Ja šta im kažem u lice, ako mi neko ne odgovara ili ako mi neko smeta, ja kažem zdravo, čao i doviđenja, prijatno. Ili ima sujete među pevačicama? Pa nisam osjetila za sada, zaista se sve lepo slažemo. Ili imaš nekoga sa kim se družiš posebno, ko ti je posebno drag? E, sa Sandrom Rešić sam non stop u kontaktu, mi smo bukvalno 3-4 godine zajedno. Vi ste se kroz takmičenje jesu upoznali, družili. Tako je, tad smo se upoznali i sad smo najbolje drugarice, nerazdvojne, 24 sata smo bukvalno na telefonu, gde si ovo, ajmo ovamo, ajmo tamo. Tako da s njom sam onako najbliža, ali ima dosta njih koje se družimo, Nadica, Bilja Marković, Tamara Milutinović, to su te. Vi ste klan, od njih se ono možemo... Klan, jedan klan. Estradni. Da. Mašala. A ovo što smo rekli za sujetu ljubomoru, da li se plašiš da ćete kada jedna od vas se izdigne sa nekim novim hitom da se razdružite? Kažu, to je najveća bolest ove estrade. Pa mislim da ne. Misliš da ima za sve mesta? Mislim da se svakoga ima... Za nekoga malo veće mesto, za nekoga malo... Pa dobro, svakoga čeka svoja sreća, tako da mislim da... Evo, Andrane napravila haos, bum, sa duetom, tako da... Žena obula cipele i ode. Ja sam rekla, Andrana, ovo je pravo tvoje vreme, baš ono kako treba. Tako da, eto, svakoga svoja sreća čeka. Kada pričamo o duetima... Jel si razmišljala nešto i možda i vagala sa kim bi mogla? Bilo je ponuda, ali još uvek mislim da ću ovaj svoj prvi album da ostavim to da sve sama snimim, da ne bude dueta, da ne bude ničega. Da možda kažeš moje, samo moje. Moje, samo moje, tako je. Kaže mi, kada planiramo mi to? Ti si najavljivala to prošli put ovde za sledeću godinu. Tako je, pošto neće stići. Krug se onako zaokružuje polako, još jedna pesma, što rekli smo u nedelju. Još jedna pesma sada u nedelju, da sledeću pesmu vidjet ću kada ću da izbacim. Imaš jedan izraz u toj pesmi za koju će se mnogi novinari, ja verujem i estradni znalci, zakačiti. Jesi ti bojiš komentara? Ne. Nećemo uopšte da... Ivana je to odmah onjušila. Kao što je Vesna Zmijanac, kraljica tuge, pazi, imamo još tu sad nekih naziva, da li si ti spremna da te oslovljavaju tom sintagmom? Nećemo da kažemo o čemu se radi, čekajte. Da li sam spremna? Da te oslovljavaju kroz intervjue, da te pitaju, da te čačkaju. Pa mislim da svaka žena može to biti. Kada je ono izrevoltirana, kad je neko naljuti, mislim da svaka žena može biti to što ja kažem. To što ja kažem u pesmi, dobro. Ti misliš da ti ne možeš da budeš to? Vidi, ne odgovaram ja ovde na pitanje. To kad sedem tu. Molim te, reci mi samo. Sad ću da ti kažem iskreno, postoje neki koji mogu da potvrde. Ne bih da ja više zadržavala na ovoj temi. Dovoljno smo rekle. A ono što mene zanima, bliži se i Nova godina, naravno, ti već imaš odavno zakazan nastup, priče nam malo o tome i naravno publici, ako još ima karata, gde mogu da nabave? Ja ne znam da li još uvek ima karata, ali Novu godinu nastupam u Minhenu u VIP klubu. Jesi bila već tamo ili je ovo prva saradnja? Dobro. Bila sam. Koliko ljudi sama nastupaš tamo ili sa nekim još? Sama nastupam. Sama nastupam. Joj, ne znam tačno, nego nekoliko 800 ljudi. Šta me pitaš tu svašta? Šta me pitaš tu svašta? Ja tamo idem da pevam, a ne da cepam karte. Ne, ovdje. Dobro, imaš ti neke kondicionere?
Ajde ti. Ne, kažem, dobro bi bila to što si rekao da cepa karte. Možda bi dobar bio ovaj ulazak u... Onako da otvori to veče tako što će ona da se pojavi. Da ih iznenadi. Da ih iznenadi. Koliko se ti pripremaš za taj novogodišnji nastup? Mnogo se pripremam. Još uvek nisam našla haljinu. Dobro, od haljine se kreće. Od haljine se kreće. Još uvek nisam našla haljinu. Ne znam šta ću, ne znam kako ću. Jel haljina mora da bude udobna ili lepa? I to da demistifikujem. Pa i udobna i lepa. A to je jako teško. Jer se desi da obučem nešto što mi nije udobno, a lepo je, jako je lepo. I onda tebe tako živa hrumka. I onda ne mogu da radim kako treba. Ja moram da obraćam pažnju na haljinu, da vučem gore, dole. Šta radiš u tim situacijima? Tako, pa šta radim? Pa ništa. Zašije, zašije. Ne, ne skinem se, ali uvek nosim rezervu haljinu sa sobom. Eto, to ćemo nas dve da usvojimo. Poneti dve haljine, pa presvući. Rezerva uvek mora da postoji. To, mora da postoji. Kako se pripremaš... Ovo rezerva mora da postoji, je li to iz pesma? Kako se pripremaš kada je tvoj glas u pitanju? Da li imaš neke časove, na koji način vežbaš? Kod kuće isključivo. Kod kuće i sa bratom i tako. Dezodorans. Pa sada, ne baš dezodorans. Ne, to je ono kako pričaju iz detinjstva, da, te pričaju. Da, pa naravno, pa kako ne to je. Pa ko nije peo ispred ogledala, taj nije mu detinjstvo. Ne, pa ja i dan danas pevam ispred ogledala. Jel uvežbavaš koreografiju nekad? Jel si nekad konsultovala? Ja to gledam da bude spontano, pa nekad ispadnem iz ritma, pa se smijem sama sebi. Pa kažem, joj, Aleksandar, ne znaš da igraš, pa šta ti? Si razmišljala nekad? Ja znam da najveće zvezde današnjice su imale svoje koreografije. Imale su ljude koji su pomagali. Ne, prosto da me gestikulaciju da te malo pouči. Da, to je dobra ideja, dobra ideja. Kod nas samo dobra ideja danas. Pazi, J.Lo je imala i više momaka koji su joj bili koreografi pa postali momci, tako da možeš da nađeš dva u jedan. Nećemo o tome sad, zaista. Nego, odlična ideja, mislim da mogu u budućnosti malo da se pozabaviti. Kada su nastupi u pitanju do nove godine, da li si rezervisala sve? Tako je, do kraja godine. Gde nastupaš? Do kraja godine, svi mogu da... Bukirano sve? Bukirano sve. Mogu, moji pratioci, prijatelji, svi ljudi koji žele da vide gde nastupam, mogu na Instagramu i na Facebooku, na mojim profilima da to pogledaju. A šta je sa godišnjim odmorima? Obično tvoja branša voli da tamo negde posle nove godine, kada dođe to neko malo zatišje u januaru. To ću morati da vidim kakvi su mi planovi za januar, koliko nastupa. Kako su ti obaveze, da? Tako je, obaveze i sve. Neka topla mora, neka planina, nešto. Nema ništa od toga. Verovatno ću ići na neki odmor, ali to vrlo kratko, 3-4 dana. Baš sam sa Sandrom pričala ono kad budemo našle. Da se nađete vas dve zajedno. Tako, idemo da tražimo momke. Pa vidim, krenete od koreografa. Nema promašiti. Lepo, Boga mi. Kako J.Lo, šta je? Lepo smo dali savjet. Danas samo savjet i dobra ideja ovde kod nas. Da. Kaži mi još što se tiče Grand Zvezda, da li pratiš takmičenje koje je u toku? Da li misliš da su s ovim mentorima takmičari dobili? Mislim da će to biti odlično. Odlično baš. Da li to možda tvoje generacije nedostajalo? Pa možda i da, možda i da, ali njima će biti lakše na neki način svakako, jer će imati ko da ih usmeri da kaže e to pevaj, to nemoj da pevaš, a mi nismo imali ko to na nama govori. Mislim, svako je mogao da nađe sebi mentora, ko će da ga usmerava. Dobro, moraš da imaš nekoga, svakako li je to bilo mimo takmičenja i to je bilo koliko si sposoban. Tako da, iskreno njima će biti lakše, ja mislim da će njima biti, mi smo baš, pogotovo ja koliko sam se ja namučila. Dobro, ti si ispekla zanat, što se kaže. Ti si zapravo iz priče nikad ne odustajete na kraju, kako se kaže, nikad ne menjate cilj, samo menjate put. Pravac, put, da. To je to, znači menjaš samo način kako ćeš doći do cilja. Sljedeća godina će biti u tom znaku, koliko smo shvatili. Koliko još pesama treba da skupiš? Još 4-5 pesama. Je li imaš nešto veće da si... Imam, sve sam pesmu promišljala. To je to, znači samo još da otevaš i... Saško Nikolić i Milan Miletić su sve pesme uradili. Čeka se samo Aleksandra da otpeva. Ja sam otpevala 2 ili 3. Imam još toliko, tako da, eto, čekam se samo ja. Od čega ti zavisi? Od vremena, od energije? Zavisi od prehlade i od svega, pošto u poslednje vreme sam non-stop nešto bolešljiva, non-stop sam na putu, pa pokupim viruse i... Se dešava da odeš u studiju i da ne možeš prosto da si... Pa desi, imala sam mesec dana... I šta se tad radi?
Tako? Šta se tad radi? Ideš na infuziju, ideš na lekove, čutiš? Ništa, ide Aleksandra kući da odmoraš, pa dođi sledeći put kad se odmoriš. Saško ne dozvoljava, on je jako profesionalno što se toga tiče. Dobro, to se sve čuje, mislim, prosto nije. Pa čuje se, ali može to i da se ispegla ako ti želiš, ali prosto nije to ta energija kad si zdravi, kad si bolestan. Pitam te to jer deluje da pevači, glumci, voditelji nikad nisu bolesti, njima ništa ne fali, a ti sad evo razbijaš mit o tome. To je samo priča, pa ja kad odem na nastup, moram da odem, nisam ni ja bolesna. Da. Pa šta, čovek je čuvao dete, 18 godina, sad dođe Aleksandra Mladenović i kaže, izvini, ja ne mogu da pevam, ja sam bolesna. Baš me briga. Nema. Ne postoji to, tako da mislim da... Mi pevači morate da se... Moramo da budemo profesionalni, da se pazimo. Tako je, slažem se. Znači, kao što Ivana rekla, ne menja se cilj, ali se menja put. Pa nađite način kako ćete nastupati. Mnogo toga stvarno interesantnog kod tebe u narednom periodu i već sada možemo da obećamo gostovanje sa novim pesmama, sa... Naravno, jedva čekam da izađe ova pesma i jedva čekam da čujem reakciju ljudi, pošto je... Neću da kažem ono što si ti rekla malo pre. Vi pevači kažete ovo je ovako, onako. Ženska osveta ljubila. Ali ovo je malo drugačije od onoga što ja pevam inače. Dobro, malo razbijamo neke standarde, idemo dalje, korak napred. Ali ono što ja volim žanrovski da podelim, ovo je naprava ženska osveta ljubila pesma. Može i tako. Može tako da se nazove. Može, može. Naravno, više nam da ponovimo nedelja u 4 sata na tvom IDJ-u. Na IDJ-u, kao je tako. Hvala ti puno, pošto reče da si noćas kasno legla, to je jutro se rano, puštamo te na slobodu, možeš da ideš da odmaraš dalje. Ne mora toliko ja. Dobro, ostala si dugo budna. Ne ulazimo dalje. To ti u opisu posla. U opisu posla. Hvala ti mnogo na ovom gostovanju. Radujemo se. Nema ljubavi da nije volela. Nema ljubavi da nije. Dok ne dođe nova pesma. Dok ne dođe jača sam od tebe. To, dok ne dođe jača sam od tebe. Samo to što smo zajedno. Hej, al ne boli to što voliš me jednom nedeljno. Nema ljubavi da nije bolela. Vidi, vidi gde me je tvoja dovela. Dugi su mi dani, kratke su mi noći. Boluje kada nema te. Hej, al ne mogu to da volim te jednom nedeljno. Nema ljubavi da nije bolela. Vidi, vidi gde me je tvoja dovela. Dugi su mi dani, kratke su mi noći. Su mi noći, bez tebe mi nema pomoći. Su mi